Dobrodošli na moj kanal Jordan Andrić. Sada ću da vam predstavim novu kameru sa kojom ću da radim u buduće, a ona je Canonova, zove se Legvia HFR 606. Ne treba. Sada ćemo pristupiti otvaranju kutije u kojoj se nalazi Legvia HFR 606. Idemo prvo na otvaranje. Tu ima raznih administrativnih i teksta za upotrebu, ali pošto sam ja već imao takve kamere, meni to neće da bude potrebno, ali za vaš upoznavanje sa ovom kamerom morat ćemo tako da budemo. Znači, prvo imamo pakovanje koje je napravljeno prvo protiv udara kad se pošalje, da se dobije lepo. Onda dalje imamo i ovu kartiju koja je hidroskopna, da ne bi došla u dodir sa vlagom. To je jedno. Onda uz kameru ima prateći delovi koji su za razne namene, gde možemo da koristimo . Imamo kao prvo jedan kabel. Ovo je kabel, samo treba još da se nađe za punjenje baterija. Ovo je za nešto drugo. To je kabla gde postavimo ako hoćemo da snimamo bez baterija. Onda postoji ovaj priključak, gde možemo na produžni gajtan ili kablu da negde to uključimo i drugi kraj dođe direktno u kameru. Tako, ako nemamo bateriju, može da radi na napon od 220 V, koji se unutra transformiše u neki napon koji treba za ovu kameru da bi mogla ona da snima. Bez struje ne može. Znači, imamo, uključili smo ovu kablu koja dolazi u kompletu sa svojim ispravljačem i ovde samo treba da se negde priključi u visoki napon. To je ta kabla. A ako nećemo sa strujom, imamo zato originalnu bateriju. E sada, koliko je ona amper sati, ne znam, ali čini mi se da treba oko sat vremena da može da snima. Ovo je ta baterija koja se lepo uključi i onda možemo lepo da otvorimo ovaj, ne znam da li vidite tamo, prazna je baterija, morat ćemo da uzemo neku drugu. Da bi ova kamera imala u šta da snimi, ja sam uzeo Kingston SD karticu od 16 GB, zato što uglavnom idem po prirodi i onda treba mi mnogo više mesta da bi snimao, recimo, do 2 sata aktivnog materijala koji se kasnije posle prerađuje. To je jedna od kartica, međutim ima i sa manje gigabajta, sa više, ali za prosečnog
čoveka koji koristi ovu kameru od 8 giga, sasvim dovoljno. Da bi imala energiju koja će da pokreće kameru, dobio sam uz kameru i ovu baterijsku bateriju. To je BP718, ima koliko da vidim, 1790 mAh. Znači, sasvim dovoljno za jednog prosečnog čoveka koji snima kada ode na godišnji odmor. Međutim, ja od stare moje kamere, isto je Canonova, koristim ovu, a ona ima oznaku BP727. I ona može da snima sat i po vremena bez problema. I bez obzira da li je hladno, toplo, da li je u pećini ili na brdu ili u snegu, to su jako kvalitetne baterije i treba ih pohvaliti jer me nikada nisu izdale u zadnje 4 godine. Da bi smo mogli da snimljeni materijal u nešto sačuvamo, postoji ova SD kartica koju ćemo lepo sada da postavimo u kameri. Da bismo zabeležili neki značajan datum iz našeg života sa ovom kamerom, potrebno je prvo postaviti bateriju. Karakteristike već sam malo pre rekao. Znači, postavimo ovu bateriju. Dalje, da bismo sačuvali u nečemu ono što će da snimimo, moramo da postavimo i u karticu, memorijsku, SD karticu, kako se već ne zove, i postavljamo to na mesto koje je predviđeno u ovoj kameri. Zatvorimo ovde da ne bi imalo propusta. Sada možemo ovde da vidimo i otvorimo normalno objektiv. Sada smo već u stanju da snimamo, ali predstoje još neki pomoćni podešavanje da bismo mogli da snimamo onako kako želimo i hoćemo. Da snima. Ovo se koristi samo kada je jako sunce, da ne bi display dobio veliku svetlost, da ne pregori. Možemo odavde da gledamo, a napred da snimamo. Ovo je jedna jako solidna kamera. Ja sam ranije koristio ovu, međutim, pala mi je i više ne može da radi. I onda sam kupio ovu. To je sve za naše pojmove, jako lepa kamera. Canon je mislio na sve, i na profesionalce, i na amatere, kao što sam ja, da bismo mogli da zabeležimo svaki lep trenutak iz našeg života, koga ćemo da sačuvamo u memorijskoj kartici. Ovo je stariji model, koji ne je služio jedno 7 godine. Sada sam uzeo novu, isto Canonovu, da bi beležio značajne događaje. Ovo je bilo moje predstavljanje ove najnovije kamere, koja je skoro izašla, i nadam se da će ona da zadovolji sve moje potrebe oko snimanja prirode, u okolini bora i okoline, tako da, kao i ova stara, koja mi je pala i zato se pokvarila, onda sam kupio ovu novu od istog proizvođača i nadam se bit ćete zadovoljni svi kao i ja. Hvala na pažnju. Šta se ti smeješ? Čekaj bre! Thank you.
vrti, treba vam neka vrtilica. Dobro. Reklamiramo dobro. Dobro, neka će to da bude za pare. E, ako se neki nađe od firme pa kaže, evo ga bre, ovaj reklamira nas, daj da mu damo.